Dobar dan, dobrodošli na Moto Gymurec kanal. Moj eksperiment, moglo bi se tako reći. Danas bom snimao moj prvi moto vlog. Nadam se da ne bude za kurac. Ko je ve tam hoda, no još budu me čuli, budu si mislili da sam kakša budal. Dobro. Nema veze, nadam se da ne bude za kurac, zato jer sam ne apsolutno nikaj pripremio kaj bom govorio. I nikaj, idemo. Je, razlog mojega snimanja danas je zato jer imam nove gume. Imam nove gume Mitas Sport Force Plus. I koliko sam se danas vozio, meni su super. Tako da, ali ne sam se fest vozio, tako da moram ih sprobati, ne? Tako da, dosta tako da. Tak da, idemo. Nadam se da se dobro čuje i da ne mora još jedan put snimati jer fakat mi se ne da. Je, snimo. Snimo? A dobro, ovdje snimo. Ok. Se malo upoznamo. Moje ime nebitno. Uglavnom, ovo je Yamaha. XJ6N, žuta je, tu je potrta malo, ali tu je postrugana i nema jednog retrovizora, zato sam se prekvičara potrao s njom, tako da je, ako se pitate zakaj nema fucking retrovizora, to je zato. Uglavnom, idemo se vozit malo. Den je onak baš prekrasni i baš je za vožnju. Aj, moram gume sprobati, ne? Ima, nalazimo se već trenutno v Mačuvcu. I već idemo vun z Mačuvca. Isuse, kak je lepi den! Predivno! Znači čekao sam na te gume već onak dva tjedna i konačno su danas došle i ja i moj sosed smo ih deli gore i ve motor, znači preporodio sam se. Legenda, isuse kaj se čuje. Preporodio sam se na tim gumama, Mita Sport Force Plus. Treba ih malo sprobati, ne vupam se još onak fest pevati. Jer dok su nove gume se navodno ne smiješ tako fest voziti, ne. Zakaj, ne znam. Je, i da se razmijemo, brzinom jer mi ne kaže baš dobro. Najk mi kaže čuda već, nek se zapravo pevam, ne znam zakaj, moram to složiti. Nekaj u meni, da budete znali ko snima ove za kurac videe i devle ih na YouTube. Znači, kanal se zove Moto Gymurec, zakaj ne znam. Palo mi je na pamet. Izvučalo je fora, makar čim već govorim mi je mutavo. Ali uglavnom. Da sam doslovno 20-letna budala koja bo to snimala. Isuse, kako je lijepi den. Ono, ve mi kaže 80, a zapravo se 60 vozim. Uglavnom, moje ime je Moto Gymurec, imam 20 let, studiram strojarstvo, trenutno baš i ne, jer je korona i sad ta sranja. Jaaa, kaj lepo ide s gumaj novaj! Kam da idem? Idem za Mursko središće ili idem za... Kva ja znam, idemo tu. Isuse, kak ja volim ove gume, gledaj kak se ja nagnuti morem. E, preporodio sam se. Ovo je odlično. Ovo je fakat odlično. Uglavnom je, studiram strojarstvo. Prvo leto sam, morao sam biti drugo. I još bom prvo leto jedno vrijeme se mi čini, nažalost.
Korona je sve zajebala, fakat je onak korona sve zajebala, mislim zeznula. Baš ona cijela generacija je za kurac. Ali uglavnom to je ne tema o kojoj sam danas htio povedati. Isuse, kak lijepo ide dole, ja ne vjerujem. Isuse Bože. Znači one gume koje sam imao prije bile su ravne. Čelstunke, kak bi mi rekli. Uglavnom je, kaj budem ja snimao na svojemu kanalu? Ne znam. Doslovno, inspiriralo me je to. Mislim, već dok sam bio mlajši, još dok sam ne, i tak stari kak sam, ve? Sam gledao ono, američke te youtubere. Do it with Dan, Chase on two wheels, moto nositi, i tak te youtuberi, ne? Motovlogeri uglavnom. Znači, doslovno za sve one koji ne znaju kaj je motovlog zapravo je. Znači, voziš se kak se vozim ja ve na motoru i snimaš kaj govoriš, snimaš, zapaziš, komentiraš, seriš. I tak, i onda to deneš na YouTube i daj Bog zaradiš neko od toga, ne? Mislim, ne, da se razmimo, ne je mi to cilj. Ali, ono, more se desiti, ne? Mislim, zakaj ne deti si kameru na glavu i... Ne znam, komentirati doslovno sve kaj ti ide po glavi. Ono... Opuštajuće je. Trebate probati, za sve one koji ne vozite motore. Trebate probati. Uglavnom je, snimam motovlogove. Ja sam inače dosta sramežljivi, tak da mislim da jedno vrijeme ne mi niti facu pokazao baš. Makar štio bi ono moto, snimati obične vlogove onak. Ja sam inače veliki car guy, ne? Nemam auta, ali sam car guy i ono, ako bi da delo nekaj na svojem autu ili na motoru onak. Štio bi snimati kaj delam, popravljam, me servisiram, uopće ono nebitno, bilo kaj. Htio bi uključiti v to i svoje buraze. Sam malo kad se skoncentriram ve. Isuse, kak je ovo lepo. Isuse Bože, ja ne vrem verovati. Ja uglavnom, oni su isto ovoga, tak malo nori za autima i to. Što bi i njih. Vlogove, znači... Ako bi to sve skupa dobro išlo, što bi onak, to je samo ono, daljki planovi kad ja govorim. Kupovati aute ono, potrte recimo, skoparta ili tak neke. I popravljati i ono, to snimati, rekordati. Da se vidi u projekti i tak to sve kaj sam napravio, ne. Ali uglavnom, za webom se fokusirao na motore, moto tutoriale. I tak, gluposti. Sve kaj mi padne na pamet. Ovoga, je, to je to. Idemo vam malo probamo te gume. Centrirani prvi kotač, doslovno. Znači da bi vi ljudi znali kak smo ja i Suse to balansirali, to je ni za verovati, kak dva šušmari nekši. Znači, zeli smo kotača dole, dva železne stavke smo deli, kotač gori između njih i osovinu prek. S metrom smo zmerili od poda do sredinke osovine, od prilike ka bo isto i nika onda kotače zarotiraš i glediš gdje ti se zastavi. Gdje se zastavi na suprotni strani, deneš magneta i tak par poti. Centriraš si ga kak ti ga i morate i sami vidjeti da jebeno funkcionira to. Tak da...
ono, shout out tu mojemu susjedu, nemam reka kako se zove, ali... Nadam se da bun na kanalu jedan put. On je isto ovoga motorista, ima Kawasaki ER5, ali pošto ja probao voziti moju Yamaha, hoće to prodati i kupiti si neka jakšega. Mislim, ono, kaj je kompletno razumljivo. Mogli biti do mlina, idemo do mlina? Pa idemo do fucking mlina. Kak mi vepa li te jedan retrovizor, baš grdo zgleda. Ajde, djeca, meknite se. Ajde, bar malo pletniši. Evo ga dedeka, legenda jeva se. Ko je lik? Oh, čak i ljudi ima nekaj. Hvala Bogu pa se korone ne bojuju tak. Kak se pizde. Brrm, bum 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 bum. Da bi sliknu par slike na iza Instagram, ali... Nemamo retrovizora, nam je bez veze. Snima ta kamera? Snima je od... Koji mire? Malim se da me tam lik ne čuje. Dobro, idemo dalje. Vidim i te imam nove gume, jebem te. Ma lepšu gumu nek ja. Ok. Kak še riti ima. Vidim kamera snima, idemo dalje. Kak je scentrirani, Isuse Bože, ne verjem. I kaj ta djeca hodaju gori doli ili kaj, ne kužim. Gledaj djeveke, kaj je fora, e. E, znate kaj, dok bom ja stari, ja si bom to kupi, jeba mi, pa kupi si bom prije, e. I predelo bom to i ima da ide, po dvoru doma. Inače, na toti mesti tu se održava trash and burn svake leti. Tako za sve one koji ne zna, ne, tako da morate dojti i pogledati ono sami muscle cars, ono, američki meeting automobila je to. Super je svake godine, osim dok dešće padne. Makar i onda auti dojde. Dobre, zanimljivo je dojti pogledati, podružiti se, pojesti nekaj muziku malo i tak to. Jedva 60 jebote, jedva 60! Pa ne vrem verovati. Ili sam ja ono uopće otporen na brzinu ili kaj? E, ja ne znam da li da idem za Toplice Sveti Martin ili da idem ravno. Evo za Toplice Sveti Martin, ma idem za Toplice Sveti Martin, pa kaj bobo? Vidimo kak še su ceste, mislim da vi vidite, ja znam kak še su. Malo sam grdo došao te zove. Tako se ne poterem. Jedan put mi je, mislim, ne znam se jedan put potrao, ali prije včera mi je dosta bilo. Koji rev meć, jaj čovječa.
sam iz Međimurja, ali ne poznam cestu tak dobro, da bi ga baš tak testirao. Kako su lepe ceste, Isuse mile. Isuse mile. Ove gume su fantastične. Koji rev meč, Isus mater. Ok, evo ga, tam zavis sam zvozi za kurac, to znam, ne morate mi komentirati. Mislim da bo malo duži motovlog i da bo na sve strane, ali ono, imajte razumijevanje, ipak mi je ono prvi motovlog, makar sam već probao par put snimati, ali ne je išlo. Jer mi je navijek nekad prilio ili kabel ne dela, ili ovo ne dela, ili mikrofon jebe, ili nemam nosača, ili mi je vizir zmazan. Ma, uglavnom, ja sam dosta veliki prokrastinator, ali... Evo, tu sam, snimam, konačno. Kada stignemo ga? A tamo sam ga danas natankao, jebem ti i pak bu prazen. Znači, doslovno za sve one koji si mislio da budete meje goriva potrošili s motorom nego s autom, ne budete. Zato jer jedan podanak dok sidiš pelat s motorom, onda znorevaš i budala si i pelaš se onak doslovno, bar iz mojega iskustva, pelaš se tri put već nek bi se trebao zapravo pelati i onak ideš sikam i sve po suci i trošiš benzina baš za bez veze. Ali ono, nikad ti je ne žal toga, tih penesi toga benzina, ali baš ono nikad. Zato jer na motoru tako živa čovjek, je to strašno. Ja sam se već tako preporodio ljudima i naravno vam reći. Zovem go na E. Znači, Milina. Nisam mislio da budu tako dobre gume. Oh, nešto mu šita. Ah! Valda je dišla vum. Kak mi je došlo unutri, jebem ti sunce. Već smo tu, o jebem te. Ko bi rekao, kaj je grad zružilo. Kako je lepo, evo. Znam da je motor tihi, da se nikaj ne čuje, ali nemam kupova drugoga, ospuha jer su katastrofalno preskupe. Zato je grana zašvacana s loncom i ne bi zameniti sam toga lonca, ne? Odnosno prigušivača. Da je sam prigušivač već bi ja dio drugoga, to se moralo bi čuti, ne? Ali ako je ovako, onda mi nema smisla, nemam platio 400 eura za... Za tak nekaj budala, jes je fulao brzinu, jebem ti sunce. Dobro, nebitno. Znači, fakat motor ve ide, nemam reći, doslovno, evo, nemam reći kak motor ide. Znaš ono gasa tu na 8-9 hiljada okretaj, baš ono čuješ te indukcijski zvuk, baš je ono prekrasno. Ne, glasen, ali ima zvuka ono. Dobro ljudi, to bi bilo sve za danas, ja se nadam da je baš ne bilo toliko za kurac. Nikaj, lajkajte ono, ak vam se da. Subscribeajte se ak vam je zanimljivo, ak ne, ko vas jebe. I nika, pratite me na Instagramu na @motojimuric. I to je to. Vidimo se sljedeći put, čuvajte se. Pozdrav!